Pozdrav svima, još jedan video klip. U ovom klipu moram da izrazim veliko žaljenje jer sam vam spremao tako jedan dobar klip lov na bukovače, ali sam grešku izbrisao sve moguće vrste pečuraka koje sam našao, strašno, užasno. Ali dobro, evo sačuvao sam jednu gljivu koja otprilike nije se još razvila u njenoj mogućoj veličini, može da bude jako velika. Sad ne znam koliko možete da vidite, radi se o Hericium clatroides ili bukovoj bradi. Ta pečurka je retka i jestiva je pečurka. Dakle, kad je mlada, sveža, ona je bela, kasnije prelazi u žućkaste tonove, pa do neke smeđe boje. Zaštićena je vrsta upravo zbog te retkosti, a najčešće voli trula stabla bukve. Znači, njih obožava da raste tu, ali raste na drugim lišćarima, dakle na trulim trupcima i tako dalje. Imao sam snimak gde je rasla, ali nažalost desio se totalni kolaps koji ne mogu da prežalim, ali šta je tu je. Ne znam da li možete da primetite, sad ću da pokušam, ali teško da možete da vidite. Evo, vidite kako ima mnoštvo grana, onda imate neke iglice bele kao snežna pahuljica, izgleda u ovako malom stadijumu, koji vise na dole, oštri su. I tako, zanimljiva, lepa gljiva, jestiva, ali eto, ne bi trebalo da se bere zbog prosto zato što je zaštićena i retka. Eto, vidite, sva je bela skroz, pa kad je nađete, setite se šta sam rekao, to je to, pozdrav.